Dobro večer. Ovo večer posvećeno je proslavi Dana piva u Zrenjaninu. Počinjemo sa programom koji će izvesti članovi kluba broj 1 Gerontološkog centra u Zrenjaninu. Rukovodilac orkestra ovog što vidite je gospodin Ljuba Milin. Scenario za program i stihove napisao je gospodin Aleksandar Aca Milić, zvani Lalika. Koreograf igara, koji ćete kasnije vidjeti, je Tomislav Toma Đurin. A članovi našeg orkestra su sledeći momci: Boško Bole Jofimov, gospodin Sava Kaćanski, gospodin Cvetko Savin, najnestašniji momak je Mića Pandurov i gospodin Dejan Bošnjak. Kroz sledećih 40 minuta ja ću vas voditi, moje ime je Kaća Kalasović. Dobro večer želim svima, građanima i gostima, svima što su kod nas stigli, šatre i kioske podigli. Više od 2,5 veka teče piva zlatna reka. Kraj jela se njime sladi, leti prija, srce hladi. Piva kod nas ima dosta u kriglama i flašama. Toče ga za dragog gosta, Bog me nekad i snašama. Prave pivo godinama. Sad i pića, jača, slađa, sve modernim tehnikama napred ide družba mlađa. U čast toga žutog soka, mi iz jeseni sunčane, dolazimo laka skoka da pevamo sad sa vama. Evo jednog člana kluba koji voli da se druži cvećem, igrom, šalom druga i pesmom u svojoj ruži. Gospođa Vera Mađarov i pesma Jutros mi je ruža procvetala. Jutros mi je ruža procvetala, ružu gledam pa sam zaplakala. Ružo moja, mladost sam ti dala, svojom suzom zalivala. Ružo moja, mladost sam ti dala, svojom srce suzom zalivala. Sam te puta poljubila, još u Poljak mali dok si bila, ispijala rosu s tvojih grana, meso usne moje dragana.
čekam već godinu dana. Ružu gledam, na te mislim dragi, na te usne, na taj pogled blagi. Ružu gledam, na te mislim dragi, na te usne, na taj pogled blagi. Hvala lepo. Zahvaljujemo gospođi Veri Mađarav. Nama zaista treba malo i podrške i aplauza, mi nismo profesionalci, to i vidite. Nastavljamo dalje sa programom. I fabrika našeg piva od pupoljka ruža posta. Znojem rada sve zaliva, pa priznanja ima dosta. A sad evo da čujete, ispred škole Deda Iva. Pitaju ga, čekal dete? Ne, nikako. Stomak mi je to od piva. Žalio se Panta živi. Jesti ništa ja ne mogu. Za 3 dana bečku piva popio sam na kosnogu. Jelo meni još ne treba, jer po šunke još od lane, pored piva i bez leba, labrcno sam na tenane. Nekom pivo diže kile, drugog od njeg stomak veći, treći njime hrani sile, neko pije u čas sreći. Zbog piva se pamet gubi, još ako se puno peni. Kroz pesmu se dragi ljubi i ne da se drugoj ženi. Ja pozivam naše dve devojke, Julijanu Veskal i Milku Kuriđu. Evo jedan aplauz za vas. Pevaće pesmu, devojka je zelen bor sadila. Samo da dođemo još do tehnike.
radi, da li pije ili drugu ljubi, da li pije ili drugu ljubi. Dragi im je pio, ali razum ne izgubi, a da li se zaljubio, znaće kad ih on poljubi. Ja bih zamolila ove dve devojke da ostanu na pozornici. Evo ja imam ovako dole jednog šarmantnog gospodina, Žeravicu, Ljubišu, koji je ponesen ovom pesmom, želeo da im pokloni proizvode koje on pravi od krompira, luka, šargarepe, ne znam njemu, to će on sam da kaže. Evo mi ćemo ga... Hoćete biti ljubazni da vi kažete? Pa, ne znam šta da kažem. Šta vas je nateralo da baš ovim dvema devojkama poklonite? Pa sad o tom potom, ali samo... Ne, vama. Samo bi moje sugrađane teo da onako, da pozdrave svet i da kažu da smo jači od Kine. Evo čuli ste, kaže da smo jači od Kine. Gospodine, očigledno ili su devojke šarmirale ovog momka, ja ne znam. Evo, hvala lepo u njihovo ime. Da vidimo šta ovde ima. Ima šargarepa, krompir, peperone, paradajz, zelen, dinja. Evo, u svakom slučaju hvala lepo, poklon je prigodan i lepo. Mi nastavljamo dalje sa programom, hvala devojkama. Pesmom zna da sve zapali kad tamburu frulu pali. Za pivom u čaša mala, zato pije iz bokala. Rada Krspodačin i pesma Ej čija frula ovim šorom svira. Aj čija frula ovim šorom svira, aj čija frula ovim šorom svira. Ej, to je frula siromašnog sina, ej, to je frula siromašnog sina. Idemo! Ej, gazdačkoga zasvirati neće, ej, gazdačkoga zasvirati neće. Ej, gazda prati, a ga svirac prati, ej, gazda plati, a ga svirac prati.
trulo, sviraj malo jače. Ej, sviraj trulo, sviraj malo jače. Aj da ne čujem kako draga plače. Ej, da ne čujem kako draga plače. Živjeli. Aj sad, momci! Sinoć mi je moja mala dala, ej, sinoć mi je moja mala dala. Ej, da napijem piva iz bokala, ej, da napijem piva iz bokala. Živeli! Ne čujem da lupa, ej, srce moje, ne čujem da lupa. Ej, već 3 dana u piju se kupa, ej, već 3 dana u piju se kupa. Ej, piću piva baš za inat svima, ej, piću piva baš za inat svima. Ej, a rakije dok je Srba dije, ej, a rakije dok je Srba dije. Živjeli! Čuste ovog veseljaka, možda je on iz Mokrina, baš iz Garavog sokaka gde su pili na sat vina. Eto Lale sve on voli, pa i onog što pitali, šta kada bi njemu Loli jedno uvo otkinuli? On im rekao, ne bi čuo. Šta i drugo ako skinu? Kazat ću ti pa ćeš znati, a 3 gajbe piva plati. Pristadoše nema šale, ne bi vidio, reče lako. Da mu fali pomisliše, ko da vidi od šubare kad na oči padne tako. Pokunjeni tad platiše i dobro se zamisliše. Beše šira i šubara, belih gaća, opanaka, ne igraju kola stara uz vriskanje devojaka. Folklorni ansambl kluba broj 1 penzionera gerontološkog kluba u Zrenjaninu izvodi stare banatske igre po koreografiji Tome Đurina.
kaže moj zemljak Miroslav Mika Antić. Ej, kod Kikinde, Mikinog mokrina. Ej, kod Kikinde, Mikinog mokrina. Ej, tu se pilo dinar na sat vina. Ej, tu se pilo dinar na sat vina. Pa kaže dalje. Ej, tebi pevam, Vojvodino moja. Ej, tebi pevam, Vojvodino moja. Ej, u srcu nosim polja tvoja. Ej, u duši nosim polja tvoja. Idemo! Ej, kad zasija sunce nad Banatom, ej, kad zasija sunce nad Banatom, ej, čini vam se pokriven je zlatom, ej, čini vam se pokriven je zlatom. Ej, oravnico Panonskoga mora, ej, oj, žitico Panonskoga mora, ej, verna ljubav Banatskog paora, ej, verna ljubav Banatskog paora. Idemo! Ej, niko nema takvih tamburaša, ej, niko nema takvih tamburaša, ej, ko što ima Vojvodina naša, ej, ko što ima Vojvodina naša. Ej, sve vas volim i u srcu nosim, ej, sve vas volim i u srcu nosim, ej, Banačani s vama se ponosim, ej, Zrenjanici s vama se ponosim. Ej, 100 godina. Ovo je bilo sve od članova kluba penzionera, kluba broj 1 koji radi pri gerontološkom centru u Zrenjaninu. Vidjeli ste, bilo je grešaka, normalno, nikad nismo nastupali pred ovakvom publikom, oprostit ćete nam. I evo, ja sam dobila jedno srce, poklanjam vama svima. Hvala vam lepo i želim vam prijatno večer.